Vino Loza je, da moram da kažem, poprilično dobro podnela, znači, ovaj sušni period. Možemo da kažemo da je zbog nedostatka vlage prinos na našem području sigurno negde 10% niže nego što je bio prošle godine, ali zato kvalitet grožđa je daleko višlji. Mi imamo sada da na nekim područjima, opet zavisno od lokaliteta, od ekspozicije samog terena, od sortimenta koji je prisutan u samom vinogradu i tako dalje, šira se kreće od 19 do 23-24%, što je sasvim ok. Tako da vinogradari s te strane mogu da budu zadovoljni. Nezadovoljstvo je, možda da kažem, u smislu, znači, manje količine, ali zato imamo dobar kvalitet grožđa i bit će sigurno i dobar kvalitet vina u toku ove godine. Nije bilo buđe, tako su dobri? Grožđe je izuzetno dobrog, znači, kvaliteta, bez primesa, znači, bez buđi, bez ostalih ovih faktora koji mogu da utiču nepovoljno i na sam kvalitet kasnije vina. Tako da vinogradari s te strane mogu da budu zadovoljni. Mi ove godine nismo imali problem, znači, što se tiče ni bolesti, jer, kažem, visoke temperature i nedostatak vlage nije povoljno delovao na razvoj određenih patogena koji su značajni za vinovu lozu, kao što je plamenjača, pepelnica i sam botritis. Mada je plamenjača na početku godine, odnosno negde tamo jula meseca, napravila malo problema, ali dobro, to nije toliko uticao, znači, na krajnji ishod svega ovoga.